Ovo je značajnije. To kad se prelomi. Niste razumeli šta sam rekao. E, tu sad ima tih. I van čeveta za konje. Van čeveta za konje. Uhvati čebe za konje na kraj. Izađe odatle. Uhvati na kraj. I sad ovako sve da to ode tamo. Tako, ajde malo jače tamo. Tako. Idemo, koliko lomiš ti? Ti će da lomiš ti. Koliko imaš kilo? Znaš, koliko imaš? Mora da znaš. Imaš 63. 63 ima. Bari ima spodno. Ооо, jel ima neko 25 kilo? Koliko imaš? 25? Info. Koji se radi? Sad mi što ćemo sliku njegu za ovo? Ja sam imao 25. Nemam sliku za ovo. Naprimi sliku jednu. Sonim. Ha? Hoćeš prebati taci? Bolje moraš da staneš tako, ne možeš. Ne, treba. Ako možeš da staneš. Ne, ne, ne. E, uspravi se. Digni se malo. Ić. Ne možeš tako, još se digni bar. Visoko. Diži se još gore. Ić. Niz. Vežbaš karate. Dva. Dva.